Agencija za zaštitu životne sredine već dva dana je ovde prisutna sa 4 ili 5 inženjera i nastavit ćemo to da radimo i u narednim mesecima. Bićemo prisutni koliko god bude potrebno kako bismo pružili maksimalnu podršku gradu Užicu, kako bismo konačno rešili ovaj problem koji je od velikog značaja za sam grad, za region. Povratak na Vrutke, ja verujem da će biti izvestan već početkom sledeće godine. To je nešto što smo očekivali već duži vremenski period. Ja se sećam i samoga početka kada je počeo problem, ja sam takođe bio prisutan. Agencija je takođe prisutna samoga početka i uključena u rešavanje problema. Pijaća voda jeste veliki izazov, uopšte govoreći za savremenu civilizaciju, kako budu klimatske promene dalje vršiti.